Ja se u ime opštine Pirot i porodice zahvaljujem firmi Sabigo, zaista je ovde lep humani gest, pokazali ste društvenu odgovornost i ovo je jedan poziv drugim uspešnim firmama u Pirotu kojih zaista nema malo, ima ih puno, da pokažu društvenu odgovornost, da zajedno sa opštinom Pirot izaberemo porodice i da doniramo opremu, da doniramo materijal i da im podignemo kvalitet života. Mi smo za to spremni i nadam se da su i ljudi u Pirotu za to spremni.